Pa ja nisam pušač, a nekad mi ih je i žao. Pa mnogo je tome šta sad dođe nekom zapali, za njega kazni, šta da radi, ne može čovjek ubiti. Ako treba da zapalim cigarizaciju naprijed, na neki način, ne znam, barem tako razmišljam, jeste zbog zašto neko da na uštrb mene, što je meni to prija ili ne, ispašte u bilo kom smislu. I jesam se to. Iako x puta potežemo temu, a šta je, onda smo mi ugroženi, pušači, što i mi nemamo neke naše, znači kad pogledam, ali zdravlje na prvo mesto. To je trebalo davno da se sprovede što se mene tiče, jer čim mrnete iz Srbije, znači Evropa, svugde to postoji. Mislim, jedino kazna može da dovede do sprovođenja te odluke, da se poštuje ako se usvoji ta odluka. Mada sumnjam da će se usvojiti. Ovo je Srbije. Nije u redu, zašto? Ja ne pušim, ali treba dozvoliti ljudima koji, ne verujem da će to uspjeti. Ja mislim da je to trebalo i davno da urade, ali što se mene tiče top, strava, odlično. I mislim da će manje bolesni ljudi biti i ljudi koji imaju problema sa plućima. Ja sam sad saznao i jako sam srećan. Ja volim da sam pasivni pušač, ove godine sam počeo da pitam ljude da ne puše blizu mene, tako da mi je jako drago, baš sam se obradovao sad. Pa šta znam, ja sam pušač, brate, ja ne mogu da izdržim. Ja kažem što jeste. Ja moram da zapalim. Koliko ljudi ima, svi će po zatvorima ići. Slažem se, pošto sam pušač i to žestok, ali treba. Slažem se s tim. Slažete se potpuno zatvorenim? U zatvornim prostorijama, da. Biće meni lakše. Kazne najavili da će biti ako se usvoji 1.000.000 dinara. I treba da bi nas doveli u red.